Ma je ovo... Pa da vidiš, da vidiš, s jedne i s druge strane. Evo čekaj, da pravi nije samo okreš nalice. Ne, evo ja ću okrenuti lice. Da. Nema veze. Čekaj, tvoja najvernija publika mora da provede. Nije puška. Izvalite. Dobro. Jelka dođe, jel? Dobro. Vlatko izvoli pozdrav. Evo, stavljam ruku i na sredinu pravimo rugu. Tako. Ja već odubio ruku. Da vratiš od početka. Evo. I guramo, i gasim, gasim. Gasim ovo, gasim. Vidite kako gasim, kako prsti rade, vidite. Vidite ovu deli. Dimi ti se nešto ispod. E, jer se dimi. Opa, izvolite. Bravo! Nema čika, nema čika, nema ništa. Izvolite. Ja mogu ja da primetim nešto? Pa jebi ti to, kažem i ja. Jel mogu ja da primetim nešto? Ova kuća se razbacuje sa tim krpama. Nemamo više, ovo nam je zadnje. Zlatko, a nije mi go što ti to pričaš 15 godina, nego 15 godina niko nije ukapirao. Kako nije? Ja sam se... Ja sam gospođa je sad ukapirao. Ja sam ukapirao. Ja sam ovo prvi put. Iz drugog puta. Da, zato se zove. Ali možemo da prvi. Može. Ovaj desno. Izvoli. A na samo da vidimo. Evo, izvolite. Da. A žek je okušak. E, Snežo, draga, okušak je nestao. I mi više smeća... Deda popusio, deda popusio opšak. Jel, kume, kume, ej, deda popusio opšak. Zlatko, molim te, da vidi oči gospođa se rukuje. Stop, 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 stop. Dobro, ništa. Požovi. Malo mi je prst gada, kako sam gasio cigaru, izvinjam se.